Gdje ste ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay i danas igramo u Minecraft preživljavanje i nastavljamo tamo gdje smo stali. Ja sam u prethodnoj epizodi, nisam snimao, ali sam našao ovo tu selo i napravio sam svoju kuću prije 2 dana. Gradio sam ju jako dugo i jako teško mi je bilo. Ja sam svaki put morao ići u vodu po glinu da napravim ove cigle. Evo kako je gore. Imamo tu ove naše buce, ovo tu, ove i 2 kreveta. Što se tiče kuće, to sam napravio da vidim sa seljacima tamo u njihovim kućama. Pa sam napravio svoju, evo, moja kuća i evo seljaka. Možda imam nešto danas kože za emerald. Evo, to je njihova pšenica. Ću sad pokupiti. Škola mi počinje za pol sata, tako da stignem nešto snimiti. Imamo dosta pšenice, što ću posaditi. Tamo to imamo evakuacijski ulaz, ako na primjer uđe creeper, da možemo pobjeći. Šta se tiče kuće, to sam uradio prije 2 dana, kao što sam rekao. I dosta dugo mi je trebalo. Evo, mač mi se zove Glupost. Glupast. Šta se tiče kopanja, ja sam iskopao dosta crvenog kamena. Evo ga. To imam piston. Imam ovo. Imam to. Sada ću prvo da napravim neka automatska vrata. Od pistona. Tako. Tako. Imam to. Ja ću stopirati video i vratila se čim napravim neka vrata. Doviđenja. I vratio sam se, napravio sam neka vrata od klipa pistona. Evo tu. Tako. Kao ću ići, samo povučem ovu ručicu i uđem. I tu zatvorim. Dobro, vrata smo napravili. Ova vrata će nam biti ovako. Znači na gumbić. Ako vam nešto fali na ovoj kući, pišite mi i onda ću probati da nadograditi. Ako treba u rudnik ići ću. Šta mi ovo može biti? Diamond. Jaje. Ja će mi se zvati dijamant. U sljedećoj epizodi ćemo ići saditi pšenicu. Raditi neki vrt. Idem ja odmah sad cijepa drva. Da mogu u sljedećoj epizodi napraviti taj vrt. Ili možda japanski zid.
ima dosta drveta, što je dobro. Još uvijek moram pasti u špilje. Sam zombija. Polako pada mrak, tako da idemo mi prema našoj kućici. Evo ga. Nemam drva više. Idemo mi gore na spavanje. Ja ću staviti ove stvari. To mi ne treba, to. Carrot mi treba. Da napravim hrane. Imamo 45 ovih kosti, tako da ako nađemo vuka bit će dobro. Idem se ja napraviti kruh. Evo ga. Dobro, idemo mi odspavat i vidimo se čim odspavamo. Evo ga. Svanulo je. Ne puka. Spider-Man. Ima još šta. Onda mi nije pauk na kući, to ne volim. Evo samaka. Kaj ti, a ti si onaj isti. Baš su mi kuća grozna. Kaj ti nudiš? Hoću da je zlata za jedan emerald. Može. Idem sve po zlato. Sad ćemo se mijenjati s njim za emerald. I onda s emeraldima možemo nešto nabaviti. Gdje mi sad zlato? A evo ga. Nemam dosta. Nemam dosta. Možda koji još neko želi nešto za zlato. Ej ti, stani. Ej, daj da se mijenjamo. Ti toliko. Šta ti hoćeš? Pravno čuvu što mi ideš na živice više. Ej ti. 6 emeralda za to. Loša ti cijena. Daj be.
uši. Ne mogu ništa naći. Ono što mi baš odgovara. Ali dobro. To je moj stari kućica. Pečnica, dve crafting table. Ostalo sam tu. Sam napravio novo. Ej ti. Zečetina. Nemam. Moram sa mačom kopat cobblestone. Koliko treba. I to bi bilo sve za ovu epizodu. Hvala na gledanju i vidimo se sljedećoj. Pam.